dva minuta. Ja sam svoj stav prema Evropskoj uniji definitivno izneo u svom političkom testamentu koji sam na izdisaju skoro, hvala Bogu, nisam definitivno izdahnuo, izdiktirao preko telefona svojim najbližim saradnicima u decembru 2006. godine. A ovo moje navodno pismo iz 2008. zna dobro gospodin Martinović da je pisano u Beogradu, naravno po mojim instrukcijama. Pisalo ga je vas nekoliko, ja i ne znam tačno ko. Međutim, šta je poenta? Poenta je u tome da smo tada imali politički stav. Ako Evropska unija nudi pregovore o učlanjenju, hoćemo da učestvujemo u pregovorima pod uslovom da se Kosovo i Metohija priznaju kao sastavni deo Srbije. I naši poslanici su godinama taj politički stav ponavljali i u Saveznoj i u Republičkoj skupštini. A što se tiče ovog iznenada nabujalog rusofilstva kod Srpske napredne stranke, ja to mogu samo da pozdravim. Jer ako vi niste svesni da vam spremaju sa zapada omču oko vrata, onda ste potpuno izgubljeni. Vi ćete morati da se vratite na naše pozicije ako mislite ne samo vi da opstanete, nego i Srbija da opstane dok je na vlasti. Vi ćete to morati. Evo, vaši listovi pišu šta Amerikanci spremaju u Beogradu. I sad kažete, nije tačno da Evropska unija... Nije tačno ovo što sad kažete, da ste neprekidno govorili da Evropska unija nema alternativu. Vreme, da. Ima Evropska unija alternativu. I ona je jasno sada nama predočena. Vreme. Možete da bučete koliko god. Vreme. Vreme, gospodin Šešel, isteklo. Isteklo. Ajde. Ne može se prijaviti. Dobro. Ima... Ne može se prijaviti. Moramo ovo završiti večeras, ljudi. Imamo još jednog jedinog govornika. I htio bih da time završimo. Na osnovu člana 104 mogu da procenim da li, a ovde piše, ima smisla nastaviti polemiku ili ne. Prema tome, pošto se sve kreće izvan teme, izvan dnevnog reda, onda ćemo ostaviti svu ovu polemiku za naredni period. Ima vremena, pa ćemo to završiti. A sada dajem reč poslednjem govorniku, Aleksandru Tomiću. Završili smo. Završili. Pa imali ste i vi, imao je i on, imali mo... Ne mogu sada. Proći. Nemojte me terati da prekinem sednicu i da je onda držimo utorak. Ako nisu u stanju. Ja nemam drugu dilemu. Ili ću ovo pustiti da ide u ponoć ili se prekida. Kraj. Ima reč Aleksandar Tomić. Kasnije ćete reći. Molim vas, imate, bit će još prilike da svaki šef kaže na kraju nešto. Dostavite mi to. Hoću po poslovniku. Izvolite.
Ja zaista ne razumem, gospodine Mićunoviću, zašto ovo radite. Dakle, ako ja nemam nikakav strah od toga šta će Vojislav Šešelj meni da kaže, ne znam što ga vi imate. Ali evo, javljam se, pošto mi ne date na drugi način reč, za povredu člana 107, dostojanstvo Narodne skupštine. Ja sam ovde optužen da sam falsifikator, da ništa nisam uradio za Vojislava Šešelja, da sam isteran, to je isto, ko vam je to rekao, da sam isteran sa Pravnog fakulteta u Novom Sadu. Sad vi meni kažete, pisano je u Beogradu, a mene optužujete da sam falsifikator. A u vašem pismu, evo, piše ovde, ja ne znam ko je ovo falsifikovao. Živela Srpska radikalna stranka, živela Velika Srbija u Hagu 11. septembra 2008. godine. Jako je smešno, jeste. E sad, ovo je bilo 11. septembra 2008. godine, gospodine Šešelj. 8. septembra je, ako se ne varam, bilo glasanje u Narodnoj skupštini Republike Srbije za SSP. I dogovor je bio, ako vlada usvoji sve amandmane, interpretativne amandmane Srpske radikalne stranke na SSP, glasamo za SSP. I vi ste u zadnji moment promenili odluku da se ne glasa za SSP. 8. septembra 2008. godine, a tri dana kasnije pišete pismo u kome kažete živela Srpska radikalna stranka, živela Velika Srbija i mi želimo da budemo ravnopravan partner u Evropskoj uniji bez uslovljavanja sa Kosovom i Metohijom u sastavu Republike Srbije. Ko ovde, koga falsifikuje? Ko je ovde šta izmislio? Ko je ovde za Rusiju? Ko je za Evropsku uniju? Ja mislim da su ovde stvari vrlo jasne i vrlo čiste. Gospodine... Imamo još jednog govornika, a posle toga će šefovi poslaničkih grupa dobiti reč, pa će imati priliku da još jednom govore. A ne možemo po tri puta vratiti repliku.